svima. Ja se izvinjavam što danas ne snimam neku igricu, već promovišem jednu Facebook stranicu u korist svi u nas. Naime, o čemu se radi? Na YouTube-u sam naletao na brdo nekih kvalitetnih likova koji rade gaming, ali imaju malo view-a, kao što sam ja sam jedan od njih. Našao sam nekog lika koji se potpisuje kao Nikola HD ili tako nešto, a ako slučajno gleda ovaj klip, neka mi se javi. I njega sam naveo kao primer. Dečko ima preko 200 klipova, radi facecam, ima 12-13 view-a na klipu. Znači, to je za mene sramota. Znači, savršenu opremu, ja sam baš gledao njegove klipove i napisao sam mu da mi se javi, da me doda na Facebook ili na Skype. Vidim, nije odgovorio, verovatno ne zna kako da ode do inboxa, pošto ako vidite kao kod mene, na primjer ovde, otvorit ću ponovo YouTube, znači da bi otišao do inboxa moram da odem u video menadžer, pa onda u inbox. Nebitno sad to možda i zna, nebitno sad ja lupam, ali hoću da kažem da dečko radi savršeno, a nema neku gledanost. Posle ću da ti pišem, ja se izvinjavam. Glupo mi da ispaljujem ljude, bolje da ja lepo napišem. Evo ovako, što se tiče njega sam naveo kao primer, znači od velikih vlogera ili ti šta već, ne mora da bude vloger, znači gaminga, ljudi koji imaju dosta gledanosti, nemoj da očekujete od njih reklame, jer jednostavno ima dosta ljudi koji rade kvalitetno i oni jednostavno grabe za sebe. Bar je to moje mišljenje, ne mora da znači da je tačno, znači možda ja grešim, ali kako sam ja skonto, znači reklamu vam teško će vam ko dati od tih velikih blogera. Ako stavite vaš link kanala, dobit ćete ban na njihovim oficijalnim stranicama, tako da napravili smo jednu grupu, gde ja i Mige smo napravili jednu grupu, znači Mige Official, gde bi pomogli svima vama i nama u stvari. Sad, kako ova grupa funkcioniše? Znači, poenta ove grupe je da svi ljudi koji rade, znači zove se Udruženi YouTube kanali, imat ćete u deskripciji dole, znači link. Koja je poenta? Znači, ako snimate vlog, gaming, bilo šta, niste toliko popularni, a mi zaključimo da ste vi kvalitetni. Znači, vi nama pošaljete vaš YouTube kanal, mi pogledamo, ako vidimo da ste kvalitetni, jer ipak glupo bi bilo da se vi imaju admina, i da svako kači, stranica ne bi bila toliko ozbiljna. Znači, daj ljude da napravimo nešto da gledalci imaju sve na jednom mestu, da moji gledalci gledaju vaš klip, tvoj klip, nebitno, da od ovog admina gledaju ovo, znači da se udružimo u tim viewima. Znači, to je neka moja ideja. Sad, koliko će to da uspije, vidjet ćemo, znači, pravim klip povodom toga. Znači, šta je potrebno? Da nam pošaljete vaš YouTube kanal. Ukoliko vidimo da ste kvalitetni, mi ćemo vam dati admina, znači bit ćete regularni admini i ovde ćete moći da šaljete, da stavljate vaše klipove, slike, nebitno šta hoćete, znači na ovoj stranici, s time što ćete morati da pozovete prijatelje, jer glupo bi bilo da ja pozovem prijatelje, on pozove, svi pozovemo prijatelje, a vi da ne pozovete samo da kupite naše viewer, znači svako daje nešto, znači ja dajem moje gledalce, on daje njegove, i zajedno, znači, i moji gledalci gledaju mene i tvoji gledalci gledaju mene. I suprotno, znači, imat ćemo više nekih view-a. Sad, zamolio bi sve vas koji ne snimate, a niste lajkovali ovu stranicu, zamolio bi vas da lajkujete, čisto da napravimo neki community, da ima svega na jednom mestu. Jer, kao što sam rekao malo pre, teško će vam neki lik dati, kao što je, na primjer, Alen Pejić. Evo, ja sam baš ovde sam odvojio, čekaj, izumirat ću malo, komentar od njega koji naravno ima 10 lajka. On je taman konto da me reklamira, ali ovako kao napravio sam pigvin od njega, naravno to je šala. Ja sam se naravno regularno izvinuo i naravno nikad nisam dobio reklamu i ne želim da dobijem reklamu. Ako on misli da zaslužujem, jednostavno da imam potencijal, neka me reklamira, da spamujem, da tražim reklamu, ne želim od nikoga. Ako se nekome sviđa moj rad, neka lajkuje, neka ovo ono, znači ja na silu ne želim ništa. Znači to je jedna stvar. Sad, verovatno, u slučaju da Alen gleda ovaj klip,
verovatno će reći, pa brate, imam ja onu aplikaciju koja će samo odvući Fan of the Week, pa će se reklamirati. To po meni nije rešenje. Mislim, jeste rešenje za Fan of the Week, za nekog regularnog lika koji ne radi, iz jednog prostog razloga. Šta ako ja samo civam, ne radim, znači nemam klipove, civam, ja budem Fan of the Week, šta sad, koja je fora, da je ljudi, vidite da li je neko kvalitetan, ako je kvalitetan, nemojte da ga gasite, tipa, vidi ima, kao što ja imam, na primjer, 10 view-a po klipu, ja puknem, pa kao za koga ja snimam, za koga ja pričam, za koga ja skidam igrice, kupujem igrice, kada nemam gledanost, ali radi mi se bancije, čisto da upoznam neke nove ljude, tako da se manemo ovoga, znači ljudi neće vas tako lako reklamirati, znači verujte mi da znam dosta toga, jer dosta komuniciram sa nekim ljudima, nazovemo sa YouTube sveta koji su malo jači, čak ova grupa, pokazao sam nekim švabama, oni su oduševljeni idejom i kod njih ovako nešto postoji, znači ne baš ovako, ali slično nešto ovako. Znači, ukoliko, još jednom da se ponovimo, znači, ukoliko snimate klipove i želite da se reklamirate, želite malo više view-a, znači, vi pošaljite nam vaš YouTube kanal, znači, imate mene pod Nervozni igrač i na Skype-u i na Facebooku, znači, dodajte me, pošaljite mi vaš kanal, ja ću proslediti svim administratorima, ukoliko se mi konstatujemo, tačnije zaključimo da ste vi kvalitetni, dobit ćete admina. Ako dobijete admina, znači šta je potrebno? Samo, znači da pozovete prijatelje, znači to vam je, ajde, mada svi znaju, znači ovdje dobit ćete ovakav panel kao ja, invite friends, i čekirate all, search all friends, i evo ko nije, znači kliknete tako, ova nije dobila Minecraft premium account. Znači čekirajte ovog, neću, on je admin, a vidiš nije, Tadiksa neću, njega sam pitao da dođe, rekao je da trenutno neće, možda kasnije, ali šta znam. I to je to, znači pozovete prijatelje, čekirate regularno sve prijatelje koje imate, pošaljete zahtev, jer glupo je, kao što sam rekao, da daj da što više ljudi ima. I to je to, znači obavezni ste da ubacujete, da se potpišete kad stavite neku sliku, znači, evo, Miga Official stavio je, stavite će se zna ko je u pitanju, i to je to. Znači, ljudi, ajde završavam klip, ja sam ga malo odveo u nekom u drugom pravcu, verovatno me toliko i niste ni skontali, ukoliko niste skontali, pitajte me, znači na Facebooku, na Skype-u, i to je to. I da, zamolio bih sve vas koji niste lajkovali ovu stranicu, a odgledali ste ovaj klip, da odete, imate u deskripciji link, samo da lajkujete stranicu i očekujte brdo stvari, znači, na ovoj stranici, znači, da napravimo i tehnologiju, i tutoriale, i igrice, i vlog, kompletno da pomognemo svima, znači da svi imaju mesta na ovom kanalu, a mislim da je ideja ok, barem mi je ova ideja pala na pamet. I ljudi, to je to što se tiče toga, da, i zamolio bih vas još nešto, ukoliko znate nekog da radi YouTube, a vi ne radite tipa ništa od navedenog, da prosledite ovaj link, da šerujete ovaj link i čisto da neko drugi sazna za ovaj klip, u stvari, ako odgleda klip, shvatit će point ovoga, i to je to. Ljudi, hvala vam puno, izvinjavam se što ovog danas nije bila ni jedna igrica, ajde rekao da izreklamiram ovu stranicu, i to je to, znači, hvala vam puno, pa se mi gledamo sutra sa igricom novom.